nas dovodi, kao što vidite, u gotovo nemoguću političku situaciju, jer se nalazimo na evropskom putu. Od tog puta nismo odustali. Imamo bezbroj razloga zašto se na tom putu nalazimo, ali će nam pozicija biti, kao što vidite, sve teža i sve komplikovanija. Ja sad ne znam, možda će, kad je u oktobru ovaj BRICS-ov summit, je li? U oktobru, da. A i Ivica zna to. Marko ne zna ništa o tome, ali Ivica zna. To je njegov teren. Ko zna, možda neka nova vlada dobije poziv za tako nešto. Možda donesu drugačiju odluku da vode politiku u odnosu na ono što sam ja do sada zastupao. Ja sam pozvan. Mene zvali. Nisam te ja tako razumeo. Gde mene nađeš? Kao specijalni gost sam pozvan. Hvala im na pozivu. Nikome to nije rekao, Ivica. Gde je Tanja Jović? Nije mi to rekla. Tanja? A to su tebe, Ivice, obavestili? A, dobro. Ivicu su obavestili. Znao sam ja su to tvoji, inače bi me Tanja obavestila, dobro. A zato su te obavestili, dobro. Dobro, hvala im na pozivu. Razmotrit ćemo kad dođe vreme.